upravo sad šapkom i ja da sam imao neki poklon ranac. Ovo je od Menka Ćatovića. Pa rekao da vidim šta ima Menko, on zna da ja idem po brdima. Pa rekao, iznenadi me. Evo vidiš, evo ga termos za kahvu. A odavno nešto nisam samo za ovo ko za ova ranac. Kad sam ja ovo, evo vidiš, šta imam sve. E, ovo nisam se nadao. Menko, evo ima i dask. Evo, solir. I solir. Rapku, hoće, hoće. Evo noževi, viljuške. Aha, dalje. Ovo da vidiš. Hajde, sad ćemo. Ovo mi je Menko Ćatović. Ćatović poslao, pa sam se obradovao, ljudi. A ima li za glašu, za rakiju? A da ima, ima za čaše. Gleda ti samo koliko ima tu tanjira. Evo tanjiri. Pa šta, zašto će to tanjiri? Evo i salvete i sve. Sve. Pa to adimo gore da... Jel? Ma jok, ovo sam dobio Menka Ćatovića. Ovo je njemu. Gleda ti samo koliko tu ima noževa, viljuška. Nego, hoće mi ovo... Žena ko mi vidi, ona će mi ovo... U servis dostavim. Evo i čaše. Ovo da je, da je za, za kad, kad ide. Super. Ovo je, ovo je plastično. Ovo je za kad ide na, na, na teren, u šetnu, neđe, u brda. E, ali tanjiri nisu. Tanjiri jesu. Ovi su tanjiri za Adema pravi. Da, leba ti ne zapikavaj. Znaš, kad sedneš na pečurku, na pečurku, pa staviš ovo. Dobro, to je tanjire. Ja imam isto to, tako samo možda manje ima. Samo da se zahvali Menku. Menku našem drugu našem, a da Bogom mi je on brat, a da radio je ovdje i otišao je u inostranstvo, morao je. Živ, ali, ovdje, živ bio, a? Yes. To je za rakiju. I samo, a ovo za rakiju, jes. Samo da mu se zahvalim. Kako se mi? Jes mi on rekao, ja sam bio i zaboravio. Ali obrdovao sam se stvarno kad, kad sam dobio ovo. Selam, hvala, znači, Menko. I da poselam i Menka i sve njegove. I... Sad. Ja, Tović. Evo, i, ali selam Boga, i Gadro i Magi, i Refija, ali... I komšija Refija. On ne pije, nije trebao ovu flašicu. A za ovo je za kahu. To je za kahu, Magi. Pa nije, ovo je došlo za rakiju. Pa treba i za rakiju. Pita, Rabet Jaho, ko što je, šta je nosio, sve ovo, i Delija ovako nosi. De, Delija viče, de. Ovi što šetaju. E.